Policijska stanica Vrbas u saradnji sa lokalnom samoupravom i Kancelarijom za mlade organizovala je jednodnevni sajam bezbednosti i prevencije. Događaj je organizovan u velikoj hali Centra za fizičku kulturu Drago Jovović u Vrbasu, a deo je pilot projekta Policija u lokalnoj zajednici, koji je pokrenut 2015. godine od strane Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Okupljenim posetiocima sajma prvi se obratio načelnik policijske stanice Vrbas Vlado Glođović, a potom i predsednik opštine Vrbas Milan Glušac, nakon čijeg govora je sajam zvanično otvoren. Ovom prilikom Glušac je istakao značaj aktivnosti koje se sprovode u okviru pilot projekta Policija u lokalnoj zajednici. Danas smo zvanično otvorili sajam bezbednosti koji se održava u Vrbasu, a u okviru projekta Policija u lokalnoj zajednici. Inače, lokalna samouprava zajedno sa policijskom stanicom Vrbas već duži vremenski period radi na projektu Policija u lokalnoj zajednici i do sada smo upoznali negde oko 12.000 građana sa radom državnih institucija i pored toga nastavili smo sa daljom saradnjom, dakle sa policijskom stanicom, i radimo dalje na projektu, to jest na proširenju kapaciteta. Danas nam je najbitniji segment upoznavanje mladih sa radom državnih institucija koje se bave delom bezbednosti i na taj način pokušavamo da proširimo njihova znanja, njihova zainteresovanost je velika, to smo videli i malo pre, i nadamo se da će se uključiti u priču policija u lokalnoj zajednici i samim ovim načinom jednostavno povećavamo kapacitet ljudi koji će biti uključeni, a na dobrobit svih nas, to je svih građana i same države Srbije. O cilju ove manifestacije govorio je načelnik policijske stanice Vrbas Vlado Glođović. Danas smo ovde povodom manifestacije koje smo nazvali Sajam bezbednosti i prevencije. To je jedna u nizu manifestacija koje od 2015. godine policijska stanica Vrbas u saradnji sa opštinom Vrbas organizuje na temu bezbednosti, a u okviru pilot projekta Policije u lokalnoj zajednici koje sprovodi pored Vrbasa, Zemun i Prijepolje teritorije Republike Srbije. Danas nam je zadovoljstvo što smo uspjeli da okupimo i nadam se do kraja sajma da ćemo okupiti svih 1389 učenika osnovnih škola sa teritorije opštine Vrbas, kada to kaže mislim na 6. 7. i 8. razrede. U jednom delu su uključeni i predškolci u radionicama na temu bezbednosti, a cilj nam je zapravo bio da na jednom mestu okupimo sve službe bezbednosti i da oni na neki način izlože svoju opremu i da najmlađima prikažu i objasne svoj rad u sistemu bezbednosti. Ono što je dobro, da smo zahvaljujući opštini iz sektora za vanredne situacije obezbedili 1400 udžbenika, a to su u stvari poradični priručnici za postupanje u vanrednim situacijama, gde je na jedan sjajan način objašnjeno postupanje kompletne porodice u situacijama, ne daj Bože, vanrednim, tipa zemljotresa, klizišta, udara groma i sličnog. Nadam se da im to nikada neće trebati, ali na neki način smo uspjeli preko 1400 učenika da posredno možda edukujemo 5 ili 6.000 građana naše opštine. Posebno zahvalnost izražavam prema lokalnoj samoupravi koja je pored teške finansijske situacije uspjela da smogne snage i da nas finansijski organizacijono podrži u organizaciji ove manifestacije. Projektom Policija u lokalnoj zajednici predviđeno je da policijski službenici sprovedu niz akcija kojima bi se kroz partnerski odnos sa građanima povećao nivo bezbednosti u zajednici. Na sajmu bezbednosti i prevencije namera je bila okupiti sve institucije koje doprinose sistemu bezbednosti u našoj zemlji. Akcenat je stavljen na upoznavanje najmlađih sa načinom funkcionisanja bezbednostnih službi, pa je tim povodom organizovana poseta dece iz predškolske ustanove Boško Buha, kao i učenika koji nastavu pohađaju u osnovnim i srednjim školama na teritoriji opštine Vrbas.